Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatke za četvrti razred. U pitanju je zapremina kvadra i kocke. Prvi zadatak. Akvarijum oblika kocke, čija je ivica dužine 40 cm, napunjen je vodom do 3/4 njegove zapremine. Koliko litara vode se nalazi u akvarijumu? Koliko vode treba da se dospe da bi akvarijum bio pun? Dakle, imamo akvarijum oblika kocke. Dakle, kocka ima sve ivice jednake i u ovom slučaju ivica je A je jednako 40 cm. V je jednako, pošto je kocka u pitanju, imamo A puta A puta A. Odnosno, zapremina ove kocke će biti 40 puta 40 puta 40, odnosno zapremina će nam biti jednaka 4 puta 4 je 16, 16 puta 4 je 64 i imamo ove 3 nule da dodamo centimetara kubnih. Pošto je ovo akvarijum u obliku kocke i mi treba da odredimo koliko litara vode ovde ima, dakle, prvo ćemo vidjeti koliko litara ovaj akvarijum može vode da primi. Prvo moramo ovo da pretvorimo, dakle, u decimetre kubne. Pošto jedan decimetar kubni ima 1000 centimetra kubnih, samo skinemo ove tri nule i to je u stvari 64 litara. E sad, u zadatku kaže da je 3/4 njegove zapremine napunjeno vodom. Mi treba da odredimo koliko se litara vode nalazi u akvarijumu i koliko vode treba da dospemo da bi akvarijum bio pun. Pošto imamo 3/4, dakle, trebalo bi da podelimo 64 na 4, da odredimo koliko iznosi 1/4. Dakle, 64 podeljeno sa 4 će biti 16. Dakle, 16 litara treba da se dospe da bi bio pun. Jer 16 litara je u stvari 1/4 koliko nam fali, s obzirom da su 3/4 popunjene. Jer kada imamo jedno celo podeljeno na, dakle, 4 dela, dakle, mi imamo 3/4 pune vodom, a 1/4 nam, dakle, nije napunjena, pa još toliko treba da se dospe. A koliko je napunjeno, pa samo 1/4 pomnožimo sa 3, dakle 3 puta, pa ćemo imati 16 puta 3 i to će biti jednako 48 litara. Dakle, 48 litara vode već ima u akvarijumu i ovim smo rešili ovaj zadatak. Dakle, šta smo uradili? Našli smo zapreminu akvarijuma, koliko on vode može da primi, može 64 litara. I zatim smo podelili na 4 da bi dobili, dakle, 1/4, jer imamo u zadatku da je 3/4 napunjeno vodom, što znači da 1/4 nije. Kada podelimo sa 4, mi dobijamo koliko vode treba da dospe, a kada 16 pomnožimo sa 3, dakle, mi dobijamo koliko vode u stvari imamo već u akvarijumu. Idemo na drugi zadatak. Koliko vremena je potrebno bageru da iskopa bazen oblika kvadra dubine 3 metara, širine 12 metara i dužine 30 metara, ako za sat vremena iskopa 5 metara kubnih? Ovdje imamo kvadar pa ćemo nacrtati skicu. Dakle, dubina nam je 3 metra, širina nam je 12 metra i dužina nam je 30 metra. Morat ćemo da izračunamo zapreminu ovog kvadra tako što ćemo pomnožiti a puta b puta c, odnosno imamo 30 puta 12 puta 3. Pa će v biti jednako 3 puta 12 je 36 i 36 pomnožimo sa 3, to je 108 i samo dodamo ovu jednu nulu, metara kubnih.
U zadatku je pitanje koliko vremena je potrebno da iskopa ovaj bazen ukoliko za sat vremena iskopa 5 metara kubnih. Pa samo ćemo podeliti 1080 podeljeno sa 5. Dakle, ista jedinica mere, tako da samo podelite. To će biti jednako 216. Dakle, za 216 sati.